I ovog jutra smo u prazničnom raspoloženju, tako da telefone u ruke 3778255 delimo prvo 10 karata za sajam antikviteta. Pričao malo pre i naravno 10 delimo... 10 puta 2. Jel ste tako rekli? Ulazim. 10 puta 2. I delimo ovu knjigu. Dakle, ko se prvi javi za knjigu i za karte, koga zanima da ode na sajam antikviteta, Hotel Slavija za vikend, subota i nedelja od 10 do 18 časova, 10 puta 2 karte. A ovoga jutra govorimo malo i o kulturi, na moju veliko zadovoljstvo i radost. Uspešnoj godini, pozorišnoj godini ustanove Vuk Karadžić i gospodin Svetislav Bulegoncić, dragi kolega, dobro jutro, dobar dan. Evo, dobili ste i dve scene nagrade, tako? Da, da, jeste, hvala vam. Nikad ranije Vuk Karadžić nije dobio scene nagrade. A igrane su mnoge interesantne predstave koje su bile zabranjene na drugim mestima, ali nisu imali sreće da dobiju. Da, pa da, i generalno kao ustanova kulture, to je u stvari možda taj formacijski, možda ne pripadamo po nekom mišljenju, međutim, prema ocenama smo ipak pripali Sterinom pozorištu i evo, vratili smo se sa dve, završili smo sezonu sa dve glumačke lepe nagrade. Ono što mislim da jeste... Ko je dobio odmah, reći? Pa to su naši glumci dobili za predstavu i ostali, koji je radio Stevan Bodroža, sjajna predstava, koja govori u stvari o onim marginalnim grupama u našem društvu i koja na jedan ozbiljan način pokreće neka pitanja. Mi smo tu radili sa Melinka festivalom, sa Predragom Azdejkovićem, kao koprodukciju. Ono što jeste važno u tome da su taj novu srpsku dramu u stvari na Sterinom prepoznali, jer su pisala četiri sjajna mlada pisa i tako dalje. Tako da je u stvari to što je bilo važno u toj priči i mi smo onda u toj režiji Stevana Bodrože napravili sjajan taj sjajan komad. Tako da nam je mnogo drago što su bar, ne bar, nego što su ti mladi ljudi prepoznati kao nosioci jednog novog kreativnog zamaha dramaturzi. Kakvi su planovi, vrlo je očekivano, za 2019. godinu? Da li imate nešto, već pripremate? Pa jeste, imamo naravno prema našem programu koji planiramo za celu godinu. Nama je zauvek večna tema žena. To radimo stalno. Bravo. Jeste, i to ne samo mislim kao tema, nego i kao autor i uopšte kao učesnici. Što je, mislim, veoma značajno, ali je vreme takvo da treba razmišljati o tome šta su slobode i na koji način se ostvaruju, šta znači jedno moderno, tolerantno, otvoreno društvo. O tome razmišljamo. Razmišljamo o novim dramama, našim novim piscima, mladim. Imamo lepu saradnju i sa katedrom za dramaturgiju, ali i sa katedrom za režiju. Pa se onda otvaramo. Radit ćemo, evo sad vama premijerno to kažem, Poljuba žene pauka, to nam je ideja. To je čuvani film. Jeste, bio koji je i rađen i kod nas. Eto, imamo sada ideju da to uradimo. I tako još dobrih nekih. Kako je... Ustanova kulture Vuk se dugo borila za svoju publiku i često su dolazili ljudi po preporuci dobrih predstava koje se tamo igraju. Kakva je sada situacija? Da li već imate svoju publiku koja redovno dolazi bez obzira da znaju gde će doći, nego jednostavno dođu, kupe kartu za predstavu koja je to već? To nije lako, to ste potpuno u pravu, jer mi smo za 360 stepeni zaokrenuli celu tu sadržaj Vuka. Naravno, mi imamo taj deo koji na neki način moramo u lokalnom smislu da zadovoljimo potrebe za konzumacijom takvih sadržaja, što je normalno, ali imamo i taj istraživački deo. Imali smo, recimo, prošlu sezonu smo završili sa predstavom Šuplji kamen Nikolaja Koljade, koju je radila Tanja Mandić, koja je izvanredna jedna predstava, koja je bila u Jekaterinburgu, dakle, gradu Nikolaja Koljade na festivalu. Hoću da kažem da nije lako boriti se za dobru publiku. Mi smo novo mesto, ljudi to još ne vide. Mogli smo mi da počnemo pre 3 godine, kad smo počeli i sa veoma popularnim pričama, glumcima i tako dalje. Ali krenuli smo jedan malo ozbiljniji put, pogotovo što smo 80% sigurno naših projekata i programa okrenuli baš mladim ljudima. Mladim rediteljima, mladim glumcima, onih sa fakulteta. Što može da se kaže da je rizik. Međutim, kreativnosti bez rizika nema. Kako se pokazalo?
Kako se upravo to pokazalo? Sjajno, zato što je svaka šansa koju smo dali tom mladom čoveku u stvari pun pogodak. Bez obzira na to kako je. Međutim, polako se formira ta slika o Vuku i mi nemamo nikakve, ne znam kakve ambicije, niti smo arogantni i umišljeni u tom smislu. Hoćemo da pravimo dobre, kvalitetne programe. A da li si dobija lakše kod vas šansa i za tekst, i za nove glumce, za nove reditelje? Pa, nego u klasičnim pozorištima? Da, ja to ne znam kakav odnos imaju, zato što, mislim, mi strukturalno, recimo, nemamo, mi imamo ukupno 5 zaposlenih, sve zajedno. Dakle, mi nemamo ansambl. Dakle, na neki način formacijski smo okrenuti ka tome da novi, mladi ljudi, dakle, ljudi, bez obzira na taj rizik, dobijaju šansu. I drugo, to jeste naše opredeljenje. To je, da prosto izgradite nove talente koji su... Međutim, sa 100 i nešto zaposlenih vi u stvari održavate jedan organizam i onda se taj balans možda i poremeti, jer na kraju krajeva treba se ozbiljno baviti platama i svim ostalim, pa ne znam... Ovako je samo nekako umetnost na tanjiru. Pa da, umetnost, u stvari taj format koji mi imamo, recimo 15 naslova, neki uspešnik ili neki manji uspešnik. Igrao si u pozorištima, klasičnim, organizovanim, kao što se organizuje pozorište, i ovde. Kakve razlike? Pa dobro, to možemo, to je naravno tema za i ozbiljniju priču, međutim možemo da pomenemo da su strukture tih ustanova, sve su to generičke ustanove kulture, nastale negde još tamo 70-ih, u stvari 60-ih, 70-ih. Pitanje dimenzionisanja broja izvršilaca i uopšte takvih ustanova kulture za jedan društveni model koji je tada važio. Pitanje je da li je to anakrono danas, da li je to potrebno. Možda neke od najvećih predstava su bile u nekoj nezavisnoj produkciji. Mi smo videli i ovi čuveni glumci koji su postali, baš su igrali van tih pozorišta. Jeste, jeste. Počelo je da se prepozne, pa na kraju krajeva tako i nastala i Zvezdara. Zvezdara je nastala u stvari kao jedan odgovor vremenu u trenutku u kom su postale već institucije. Uvek su te alternativne scene bile čak i modernije, avangardnije nego ove klasične. Pa jesu, zato što tako je. Bez birokratije, bez... Ovi su morali zadovolje potrebu da se kulturni sadržaj plasiraju u jednom formalnom smislu. I najvažnije je bilo ne talasa i oni nisu ni talasa. Pa jeste, kad je Mrečanin Šarana 83. izašao s Acom Popovićem, tog trenutka i bila i zabranjena predstava. Tako da, to je bilo 83. relativno moderno vreme. U svakom slučaju, uspešna godina za vama. Sad malo pauzirate. Kakva je situacija? Pa dobro, mi... Imate li vremena za odmor? Vrlo uspešna sezona, ponovo serija, jel tako, Istine i laži, koja je dostigla vrhunsku rekordnu gledanost. Jeste. Mi to nismo znali, ali se veoma radujemo svi i ja kao... Šta su ljudi našli u toj seriji? Ja. Djelo je potpuno normalno, potpuno obično. Da, možda su to i pronašli. Normalno, potpuno sve to. To je dramaturški jedan ozbiljan zahvat, jer u stvari mi stalno postavljamo situacije koje su pred ljudima inače u životu, ali nikada do kraja ne kažemo da li je istina ili laž. Tako da dajemo mogućnost da svako tu negde pronađe svoje tumačenje i komunicira i baš sa dečicom od 7 godina pa sve do nas. Imate veće, veliki su fanovi upravo deci. Evo, igrao si u čuvenim filmovima, u serijama. Jel te ljudi sad i više prepoznaju, jer si im svaki dan? Da, pa šta znam, to je deo tog posla i ja to, naravno, to je potpuno normalno sada. Posle ove serije jeste... Jeste sada rade. Jeste, sad je rade. Ja tako, da. Naravno, definišu nas, identifikuju sa tim likovima i negde se tu pronađu. I ja mislim da je to prosto, eto, takav nam je posao. Ali serija igra u čitavom regionu, nije samo kod nas. Jeste, jeste, veoma je popularna, da. Lepo, želimo vam puno uspeha u narednoj godini. Pa i ja vama to želim i hvala vam što ste je pozvali. Mariću, mi se znamo, ne znam nija koliko godina... Ja ga kao dete znam. Da, dok je on bio tada već u ozbiljnim godinama. Sad ja ne znam ko je da. Ali hoću da ti kažem... Sad sam se zbunila koliko imate godina zapravo. Nema mnogo. Nema mnogo. Sad već u natraške. On će ipak kao tinejdžer da ide u Evropsku uniju. Tako da vam želim svima sve najbolje u novoj godini. Puno tolerancije, puno razumevanja za sve naše različitosti i mi da se družimo još ovoliko godina. Daj iz nekog komada neku novogodišnju čestitku. Imaš u glavi? Pa ja imam neke stvari koje... Ja nemam spremne te stvari. Međutim, uvek se setim reči i ove Zmaja koji svima lepo kaže ako činiš mnogo, a mogo bi više, malo ti se piše. Ali ako činiš malo i ne možeš više, mnogo ti se piše. Hvala. Ima čarobna formula. Šta su glumci? Hvala vam. Hvala ti puno. Hvala.